da vas ulepša. Izvolite, odborniče, odbornik Vladan Mitić, odbornička grupa Srbija protiv nasilja, dr. Branislav Bata Andrić. Evo ovako, mi smo, nažalost, ponovo vidjeli da nam predstavnici vladajuće stranke pokazuju da su oni pronašli vodu u bazenu. Jer pre njih ljudi su se kupali u bazenima bez vode. Ali dobro, to priča o njim, to govori o njima, a ne o nama. Ono... Jesu, jesu, neki su i stanove kupovali. Nema veze, nemojte vreme da mi trošite. U svakom slučaju, hteo bih da sada pričam o vidovdanskoj nagradi, ovo što smo sada čuli. Mislim, o Siniši Malom znamo svi dosta, što iz medija, što iz ovog, da kažemo, drugih nekih sredstava informisanja, ali hoću da vam kažem, gospodo, vidovdanska nagrada koju vi ste krenuli da delite od Aleksandra Vučića, pa ste išli preko Bate Gašića, Ane Brnabića, Siniše Malog, sad ste došli i do Mileta Mede i dali ste i Dragi Nestoroviću. Ja stvarno ne znam da li ćete vi sledeću nagradu da date Koluviji za doprinos iz hemije i nauke, ja ne znam šta planirati, ili možda da sledeću nagradu predložimo Simu Spasića, jer Simo Spasić je više uradio za vašu stranku nego bivši član DOS-a Siniša Mali. Da, ono što je najcrnije od svega, vi ste totalno degradirali i obezmislili ovu nagradu. I pošto sada, koliko ja vidim, svako može da dobije vidovdansku nagradu za doprinos za grad Kruševac, pa čak i Siniša Mali, njemu kao pasioniranom skupljaču stanova, bolje ste dali neki stan u Novogradnji nego što mu dajete nagradu. On 24 stana ima, ali nikad neće da mu fali još jedan više. Pošto ste već rešili da date vidovdansku nagradu Siniši Malom, evo i mi smo štampali jednu vidovdansku nagradu, evo ovako. Ovo je falsifikat vidovdanske nagrade i možete i od nas da mu date vidovdansku nagradu koja se zove falsifikat nagrade, pošto je on čovjek navikao na falsifikate. I evo, ja ću samo da vam kažem još jednu stvar, njemu kao članu DOS-a bivšem, koji u životu maltene sve što je stekao, stekao je, znamo kako, samo je diplomu kupio. Evo, ja ću svima vama da podelim po jednu vidovdansku nagradu, da možete svi da dobijete po jednu vidovdansku nagradu od nas. Falsifikat vidovdanske nagrade. Hvala, ja sam završio. Povredu poslovnika reklamirao je odbornik Dejan Stevanović. Greška. Izvinjam se, odbornik Dejan Stevanović, odbornička grupa Srbija protiv nasilja, dr. Branislav Bata Andrić. Uvažena, uvažena predsedavajuća, gospodine gradonačelniče, gradski većnici, ja samo reklamiram povredu poslovnika člana 73 stav 4 koji kaže sledeće. Ukoliko odbornik sa mesta ometa govornika dobacivanjem ili komentarisanjem izlaganja, predsednik skupštine će odborniku izreći opomenu. Vi ste samo blinkali. Molim vas da se uključite u rad ove skupštine. Kako opominjete odbornike opozicije, molim vas da tako postupite, jer svi znamo čemu će vas skupština da vodi ako nastavimo ovako. Zahvaljujem. Da li želite da se skupština izjasni? Odborniče, da li želite da se skupština izjasni?